Aleksa Šuković i Milos Miljković nam dolaze. Aleksa iz Kragujevca, 25 godina u timu kod Cece. Soba za tugu, prva pesma, Toše Proeski. Pored mene je Aleksina mama, dobrodošli. Hvala. Imao je 6 glasova, kao što rekao, u prvom krugu. Došao do Cece, vežbao sa njom i dogovorio se da to bude Toše prva pesma. Ovo je odluka moja, jer bila volja je tvoja. Da s drugim odeš od mene i sve mi nizbrdo krene. Da mrakom zamenim tugu, ležeći provodim dane. U ovoj sobi za tugu, sa ove zapadne strane, između vrata i prozora, moj krevet za tobom diše. Ne mogu dalje od umora, ni metar manje, ni više. I bilo šta da se desi, ja sam na istoj adresi. Između vrata i prozora, moj krevet za tobom diše. Ne mogu dalje od umora, ni metar manje, ni više. Ubi se krevet, odavno pao, tu gde sam pao, život je stao. Uzalud skidam, pogled sa sebe, sve me boli posle tebe. Ubi se krevet, odavno pao, tu gde sam pao, život je stao. Uzalud skidam, pogled sa sebe, sve me boli posle tebe. Hvala Aleksa, iz Kragujevca se prebacujemo za Niš. Milo ima 22 godine. Gde si bilo jare moje? To je izvorna pesma, ali ovo je verzija Jelena Tomašević. Ovdje su Milina mama, brat i drugarica. Dobrodošli. Dobrodošli. U timu Đorđe Davida. 8 glasova imalo prvo. Đorđe uživa, začepio je uvo Ceci, Ceca gluvela na lev uvo od Đorđa. Evo ga Aleksa ponovo, prosti moje mladosti, Nikola Rokvić, drugo izdanje, momke iz Kragujevca. Mislio sam da će tako biti mnogo lakše da me zavoliš, ako prema tebi budem grub i srce sakrije. Ako flertujem sa stolom cele noći s tvojom najboljom drugaricom, ako izlazim bez tebe s društvom da se napijem,
Oprosti moje mladosti, brđo, što nikada ti nisam priznao. Koliko te volim, ponekad se bojim da ću ostariti mlad. Oprosti moje mladosti, brđo, što zovem te pa čutim uporno. I kad sakrijem broj, ti znaš što sam ja, živote moj. Od malih nogu voli pevanje, jel? A šta više voli, balade ili ove brže? Pa ono što se u klubovima peva. A, za atmosferu, za društvo, za mlade, aha. Jeste, i tu mi ide baš, ako voli ga. Oprosti moje mladosti, brđo, što nikada ti nisam priznao. Koliko te volim, ponekad se bojim da ću ostariti mlad. Oprosti moje mladosti, brđo, što zovem te pa čutim uporno. I kad sakrijem broj, ti znaš što sam ja, živote moj. I kad sakrijem broj, ti znaš što sam ja, živote moj. Hvala, umeđu vremenu dobije jedan glas Aleksa od Viki. Sad ponovo Mila, koja je promenila skroz sad, da kažemo, žanr. Odlazi Luče, Milena Vučić. Ti, Luče, nisi samo moj, nema sumnje s njom, ti sigurno, slučajno ili namjerno. Ni, ona neće znati to, da ti veže ruke, lover boy, ključ je uvijek samo tvoj. Nisam ti Luče ja od juče. Ej, ne, svake noći me budi, stvarno ću da poludim. Kaži joj dole, očigledno te vidim, okreni se i idi. Neću da padam na koljena sad, vidim koga sam voljela. Nisam ti Luče ja od juče. Ej, ne, svake noći me budi, stvarno ću da poludim. Kaži joj to ne, očigledno se vidi, okreni se. Neću da padam na koljena sad, vidim koga sam voljela. Nisam ti Luče ja od juče. Da vidimo, pa morate da se radujete malo, a ne da mi stojite ko na granici ovde. Čestitam, Milu Smiljković iz Niša koja odlazi direktno u treći krug takmičenja. Bravo! Što se tiče Alekse Šukovića iz Kragujevca, 4 glasa te odvode u baraž. Dakle, predstavit ćeš se ponovo u okviru drugog kruga publici, ali i žiriju koji će doneti konačnu odluku. Da, dobro. Ana, izvoli. Aleksa, prva pesma bila prilično lepa, dobra. Bio si onako inspirisan. Ali druga je pesma bila katastrofa. Nisam mogla zbog toga da ti dam glas. Kad sam videla da ima 3-4, rekao dovoljno je da ideš u baraž. Smatram da treba da odeš do baraža pa da se posle Saša pozabavi tvojom situacijom dalje. Što se Ljiljane, Mile Smiljković tiče, obe pesme jako lepo, inspirativno. Vidi se, čujem ja da si ti to vežbala, osmišljavala svaki ton. Tako je. I taj trud se isplatio. Odnosno, čuje se da si ti radila, da si vežbala u odnosu na kandidata broj 1,
koje, ja mislim, nekako olako shvatio ovaj drugi krug, koji je zapravo najvažniji i prelomni, ovaj i treći. Poslije ćemo lagano. Znači, u ovom i trećem krugu morate da se trudite da date svoje maksimum. Bosanac? Pa složio bi se potpuno i mislim da će se i Ceca složiti sa Bekutom i sa mnom. Naravno zbog te druge pjesme, jer stvarni početak je bio potpuno van tonaliteta. Kao da si prvi put učio pjesmu, pa sad je ovdje ponovio. Tek tamo negdje drugi refren je bio onako čvrsti, dobar. Što se tiče druge kandidatkinje, mislim da ti ova druga pjesma malo gore u visinama bila problematično, ali ti si to muški, odnosno ženski, si uspjela da se izboriš i svaka čast. Dobro, Maro. Bravo. Manje više je sve rečeno, kandidat broj 1, prva pesma dobra, kandidatkinja broj 2, nedostajalo ti je snage u drugoj pesmi, više sam čula bekove nego tebe, ali ok, stvarno si pjevala lepo. Đorđe pojačava matricu, on to radi. Da, prva pesma bila lepa. Dobro, Snežana? Kandidat broj 1, ovako kako rekoše, prva pesma, vidi se, onako iskoncentrisan si bio i sve u drugoj si malo, lala, mislim da je ova četiri glasa su sasvim realno stanje ovog trenutka. Što se tiče devojke, jedna lepa, mlada, talentovana dama, ovoga puta u ovom krugu, tako se to radi, čestitam ti. Dobro, Mili. Hvala ti. Pa, meni su oba kandidata jako zanimljiva, ali drugi kandidat je pokazao to jedno unutrašnje sagorevanje kad se izvode pesme i ja mislim da je to ono što je... Šta je to kazao? Unutrašnje sagorevanje. Oto. Šta znači da pevač može da pokaže unutrašnje sagorevanje? Pa nije to auto. A šta te pa briga, pusti ga da završi. Pa nije to auto, pa da pokaže unutrašnje sagorevanje. Oto, moto. Unutrašnje sagorevanje znači da ti ono što se dešava emotivno u tebi, da to... To je, evo da ti ja kažem, to je ovo što malo pre njegova kandidatkinja nije imala. Eto, to je to. A misliš koja je dobila 6 glasova? Da, tako je. Ajde, mili, molim. E, to unutrašnje sagorevanje, to je nešto što je najvažnije. Znaš zašto? Zato što masa kandidata, kad izađe napolje, u sebi, osjeća to kao, joj, ja ću razvalim, ja osjećam tu pesmu, ali to ne izađe napolje. Dobro, a kod tebe, izvini, molim te, pusti me da završi. To je to, nema šta. To se zove otom otvor. Samo da završi. Ne može. Ti si to pokazala i to je razlika u glasima. Kod tebe savjetujem toplo da probaš to da uradiš sljedeći put, čak sad u baražu. Znači, druže, ti si imao spoljne... Izdubne gasove. Spoljno se ugasio. Dobro, Viki? Uprkos tome, da li ste imali unutrašnje sagorevanje ili spoljašnje, ne znam šta već bi to trebalo da znači. A to znaju pevači, nemoj da... A ti si opasan pevač, van klase, van kategorije. Meni ste bili jedno osveženje. Znači, meni ste bili jako dobri, iako večeras su malo diskutabilni bili kandidati. Ne znam šta se desilo. Neko možda nije spavao, neko je ustao na neku pogrešnu nogu, ili ne znam šta je u atmosferi nešto, ne znam šta je. Ali vi ste meni bili večeras jako dobri. Moram da te pitam nešto. Da. Zašto kad je Cecin kandidat, zašto ti uvek moraš odmah prva da daš glas? Daj glas. Nije tačno. Ne, nije problem. Daj. Ne. Evo sad ću ti reći. Ne, za svakog Cecinog kandidata odmah stisneš glas i to je to. Pa nije možeš tačno. I na kraju da daš glas čisto da ne bude providno kako ti odmah podržavaš Cecine kandidate. Izvini, Sanji Terzić iz Užica sam dala tek u drugoj pesmi glas kad ma, je pevala Nanu ja Topčević. Te gledam, Viki. Znači, ja nije tačno. Upravo je, Viki. Čuti, molim te. Svetlana, molim te. Upravo je, Viki. Znači, zašto uvek prva moraš odmah, čim je Cecik ne vidio, odmah, bam. Amneziju imaš. Preživljivaš. Nije tačno. Đole, izvoli. Samo nemoj dugo, molim te. Neću, naravno. Ja imam 4 ljudi u svojoj grupi koji su besprekorno tačni i u stanju su da rade, ako treba, i po 2-3 sata. Jedan od tih ljudi je ova Merlinka večeras koja je na stejđu. Hvala ti na tome, hvala ti što si ovo ozbiljno shvatila i ako ovo i dalje nastaviš ovako ozbiljno da shvataš, ja mislim da možemo da odemo daleko. Hvala, Đole. Ceco. Aleksa, šta se desilo sa drugom pesmom da mi kažeš? Iskreno, šta se desilo i zašto je bila nervoza? Iskreno reci, pred svima nama. Pa kako ne znaš, moraš da znaš, šta te uhvatilo? Trema.
Ne. Ne znam, samo me povuklo možda malo više i to je to. Pa niste dobro spremili pesmu. Tako je. Bravo. Vidi, Aleksa... Zar i ti, sine, brute? Ćuti, Bosanac. Kao što smo naučili na probi, znači, hoću od tebe onu energiju koju posjeduješ i za koju ja znam da postoji. Razumeš? Hoću taj osmeh koji je od milion dolara. Čekaj, rekao je da ima problem. Šta imaš? Kucka. Ja sam spustio pola tona u suštini. Ko ti je dozvolio to? To je problem. Spustio je intonaciju pola tona. Spustio sam pola tona. A zašto? Pa ne znam. Kako ne znaš, bre? Spusti ceco menđuhu. Čuti. Menđuha ti ne valja. Zašto si spustio? Šta? Ne možeš da izvučeš gore. Šta je problem? Ne razumem. Pa tu moj valjeno. Ljudi, bre, šta vam je? Pustite da završi. Menđuša, bro. Ne. Pustite da završi. Stvarno, nema smisla. Pa menđuša ti pustiš. Viš da udara stalno u bubicu. Ne veze, srećno, barazo, ajde. Ja kad trebam nešto da kažem, stalno gunđate, nešto pričate, stvarno nema smisla. Stvarno, bez obraza. Nema smisla. Podigli ovaj članović ili članovi žirija, ajde, Boga. Ja ću vas kazniti za to što upadate ceci u... Ne vas pitanje na visoko pitanje. Nemojte to da radite. Čuti, bre, sam. Ja jedino upadam zato što stalno je udara Madonna u ovoj... Ceco, moraš da kažeš da li da se vraća intonacija u barazo ili ne? Obavezno. Pa vidiš da ni ne znam da je spustio intonaciju na svoju odgovornost, je spustio intonaciju. Sad smo sve shvatili zašto ovo nije bilo. Hoćeš da podigneš intonaciju za pola tona i da vratiš kako smo se dogovorili. Može. Tako je. Ajde, probat ćemo pola tona. Jao, Aleksa, Aleksa, Aleksa. Dobro. Hvala, to je to. Znači, kandidatu u baražu, Aleksi Šukoviću, podignite pola tona.